Radomir Lazović iz Zeleno-levog fronta istakao je da su prekinuli kampanju u Beogradu kako bi bili uz Užičane u ovoj teškoj situaciji. Ovo što se dešava ovih dana u Užicu ravno je ekološkoj katastrofi i mi smo smatrali da nemamo pravo da budemo bilo gde drugde nego ovde sa vama. Kao narodni poslanici i poslanice dolazimo da pružimo podršku lokalnim borcima za čist vazduh, zdravu životnu sredinu i Užice koje treba da pripada svim svojim građanima. Srđan Milivojević iz Demokratske stranke rekao je da se danas brani Ustav Republike Srbije. Član 74 Ustava Republike Srbije doslovno glasi da svako ima pravo na zdravu životnu sredinu i na blagovremeno i potpuno obaveštavanje o njenom stanju. Svako, a posebno Republika Srbija i autonomna pokrajina, odgovoran je za zaštitu zdrave životne sredine. Dakle, to neotuđivo pravo pripada svakom građaninu, svakom narodnom poslaniku. Takođe, ovde je ugrožen i član 51 Ustava Republike Srbije, koji kaže da svako ima pravo na obaveštenost. Mi nismo obavešteni ni kao narodni poslanici, niti ovi građani Užica, šta se ovde zaista dešava i šta ovi ovde ljudi dišu. Pozivam sve ljude, ne samo Užicu, da 2. juna ustanu i da konačno smenimo ovu zločinačku vlast, a da ovi koji nam pričaju da ovo sve što udišete danas, ovo što sve što Srbija diše, sve što pijemo i sve što živimo je normalno, moraju kad tad odgovaraju. Naš dolazak u Užice je akt solidarnosti, empatije i zajedništva, poručio je Dobrica Veselinović. Naš akt dolaska ovde jeste i akt toga da pokažemo i pošaljemo poruku građanima da oni moraju da se izbore za bolje uslove, moraju da se izbore za bolje svoje lokalne sredine i moraju da se izbore zapravo za budućnost u kome će želeti da ostanu ne samo u Užicu, ne samo u Beogradu, ne samo u Čačku, Valjevu, Novom Sadu, Nišu, nego i u Srbiji. Iz lokalnog odbora Zeleno-levog fronta obratio se i Vladan Sinđić. Da smo mi već drugi put ponovili, dva puta ponovili zahtev da gradsko rukovodstvo zajedno sa menadžmentom deponije i direktorka Zavoda za javno zdravlje podnesu ostavke. Razlog za to je ovo što imamo trenutno što se dešava na deponiji, plus znači, skrivanje informacija od javnosti i dopuštanje da građani udišu zagađen vazduh koji, da kažemo, ne znamo šta se nalazi u njemu. Sinđić je još istakao da gradska vlast nije dorasla rešavanju ovog problema, kao ni mnogih drugih koji su u prethodnom periodu zadesili Užice.